Stilu. Stilu. Ti džok... Ne, to je u špilu, čekaj. Ne, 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 o, samo furaju svom stilu. Ja sam mislila tvoju pesmu, draga moja. S tobom u svilu. Ćao svima i dobrodošli svi nazad na naš kanal. I opet smo zajedno. Ali ovog puta je sa nama... Ruža. Ćao! Ćao. Došla sam malo kod njih na kanal. Mislim da nam je ovo prvi video tematski da snimamo zajedno, tako? On je me prvi video generalno snimamo zajedno. I bile smo vlogovi. Pa dobro. Vlogovi, ajde, dobro, vlogovi. Ona mi je ono, znači ovo je... Gledaj tu kameru još gore. Ovo je posebna prilika da uživate u nama, tako da... Tako je. Tako je. Šta snimamo danas? Pa ne znam. Pogodite šta snimamo danas. Nešto što ima veze sa... Sa čim? Muzika. Jedna reč, jedna pesma. Tako je, naravno. Rekli isto vrijeme, tako je. Telepatija. Ceo dan, ali ceo dan govore, znači u isto vrijeme tako neke reči. Da, mi smo stvarni jedna za drugu, mi smo zajedno. Ne bi tako me vidiš. Uglavnom, svi vi jako volite gledati te muzičke videe na našem kanalu, iako nas ja nemamo pojma da pevamo, ali ovog puta nam se pridružila osoba koja zna da peva, što znači da će ovaj video biti mnogo bolji nego što su svi prošli. Tako da da, ne moramo da dužimo. Ostavite like na ovom videu, prijavite se na naš kanal. Također, Ruži video je u opisu. Tako je, idite na taj link. Pa ima kod mene nešto što me vjerojatno ne očekujete od mene. Danas smo se malo zamenili. Malo smo zamenili uloge. Imamo challenge na kanalu kod mene. Čudo li? Sitra ga gledate. Odmah. Tako da, idemo na video. Ali idemo, možemo. Prvo reći Pokemon. Anastasija. Pa znam da ne imamo. Pokemon! Pa imamo da brati igri... Ne. Da, aj nešto normalno. Ne, da. Ne znam, aj šta ima tako? Tu peva Milorad Odik se zove pesma. Ide čačak, čačak, šumadinski Pokemon. Ma daj bre, Anastasija, jebom. Znači ništa, dobro. Onda, sakrijem. Sakrijem. Htjela bih da te vide sa mnom i da te sakrijem. Čisto vremen, to je taj, ja. Ne znaš šta je htjela bih da te vide sa mnom. Htjela bih s tobom brak i decu, ali ti već imaš sve. S muškarcima uvek najbolje prođu, smerne i prosečne. Ja smijem samo da otvaram usta kad Ruža peva. Maja. Onda, pratila. Pratila. Jel mora baš pratila ili može samo pratiti? Može nešto pratiti. Pratim te, sve u korak, svaku stopu poljubi. Dobro, Ruža, hoću ja nešto znam. Možda dalje, objasnim. Objasnim, objasnim, objasnim. Lako, kako Ruža... Brati, šta se dešava, Anastasija, kakve su ove reči? Objasnim. Zna, 100%. Objasnim. Pa sad kad ima u sama sebi dovoljno negde. Nema u sama sebi dovoljno. Zato bi znala odmah. Objasnim, ne znam. Šta se dešava, Anastasija, šta već? To da objasnim, ne umem. E, moj vi. U sebe smijem. Možda li? Da. Tužni. Tužna pesma na sto načina. Ja teo najlepši osmeh imaju tužni. Kako ide ta pesma? Evo osmeh najlepši imaju tužni. Vjerao sam mislila na to. Da. Imaš kao ovaj put nisam ispala senjenka. Može. Gać. Da li bi prala naše gaće, oče? Da li bi prala naše gaće? Ja sam mislila s kim si sinoć bio, da li ona zna? Nisam na to. Ne znaš tu pesmu? Ja znam pesmu. Nisam mislila na to. Šta si ti mislila? Imam skupe gaće, širih Versace. Brate, šta slušao? Ne znam. Zemunska muzika. To nam je himno odeljenja. Izvini što ne idem u zemunsko gimnazijum. Ti ideš u medicinsko, izvini. Ne znam gdje ide, jebate. Dobro, idemo dalje. Balavica, znaš pesmu iz. Smiješ se ko balavica, nije te sram. Beograd, Beograd, ja bezobrazan. Ne jednom, ne dva put, tri puta, ne. Beograd, Beograd, tri puta ponaš je. Balkan, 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 ovo je Balkan. Come on! Dobra je. Dobra. Ovo mogu ja sam pogledio pre teme, a ja. Čakričam, ovo je redka prilika. Idemo dalje, Donelo. Donesi stari svijet iz obrodina jedno buđenje. Pa, imaš sve glagole, brate. Pa što ti briga? Ajmo, ti šofari moj. Šofari glagole! Ajde, to mi ništa. Ajde, stilu. Stilu. Ti džok... Ne, to je u špilu, čekaj. Ne, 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 o, samo furaju svom stilu. Ja sam mislila tvoju pesmu, draga moja. S tobom u svilu. Koji deo tu ima stilu? Posle Jokera. Pevaj taj deo. U svislu. Aaaa, pa ajde da sam zaboravila. Ja ne mogu da verujem. Aaaa, ja ne mogu da verujem. Svom te stilu prolazio. Ja ne mogu da verujem. Ja ne mogu svoju pesmu. Dobro, dosta, pa ćemo da sabiramo. To je to? Da, 10. To je bilo 10. Da, bolimo. Da. Ajmo ovako.
Jo, majko mila. Ovo će da bude... Ovo je malo lakše. Jo, majko mila. Ajmo, 3, 4, sad, suknja. Suknja, ne, štikle na noge, ne, tu nema suknje. Mini suknja, lepo ti stoji, nos je stalno zima, leto je sve hladno, stoji ti maksimalno. Ne znam, ja sam mislio na akcent od Inviva. Ja ne znam, kupila suknja, ne može kraće, tika tika bum bum. Ali ja ne znam da sam... Mini suknja. Ne znaš tu pesmu? Kako ne znaš mini suknja? Pa nije fair, pa nije fair. Da, pa nisam ga pustam odavde. Gledam. Gledaj mene. Brate, ne mogu da stignem da izgovorim reč. Ajde ti, ajmo sad. Religija. Nova religija za to! Slavi nemoralne ljubavne jeftike. Alala, alala. Moji su bokovi, elektrošokovi. To je malo duže, da mi želim, molim te. Ajmo proleće. Proleće na moje... A ne, to je Maju Berović. Dobro. Znam da boleće. Svako proleće 20 20 te gazim, dobro mi je sa svim. Gde mi noge krenu, svi se okrenu. Navika. Mi smo navika i ja, je li to ta pesma? Pa ima i ta. Navika. Mi smo navika i riziki svaki put kad smo blizu, kao da se borim za kisik najslabija karika. Mi smo plus i minus, mi smo voda i vatra. Mi smo kamen i siziv, gde ti nisi djelo. Kriješ se iza krinke, lice ispod šminke. Bledo je kale. Koja je od vas 10 ovo pogodila? Aj zajedno, popala. Rz. Ja nisam pitala koje, nisam pisala koje pogađa. Ajmo ovako, recept. Pa druže, pobedio. Recept. Čekaj, si ja sedim, koje sam ja stavio? Čekaj da radim isto. Znaš, ono ti, 3 hours late. Da, recept, čekaj. Recept. Koja pesma ima recept, da sebe zetno zaboravio. Ja bih ovo sam i sebe zeznalo. Ne znam. Ajmo ovo lako, Karmin. Karmin. Miris tvoj karmina u vene me puca, navučen sam sad, vino prosipan. Tu su nisu narodnjačke pesme, šta je s tobom? Ne znam. Ja sam mislio liter vina. Kriv je liter vina. Ajmo, maneken. Ljubavni maneken. Kako ide? Potom bez duše po srcima hodaš, kao po pisti, jer meni je ljubav na poslednjem mestu. Tebi je ljubav. A meni prva na listi, da se ne lažemo. Svi se vi isti. A ja se izvinjavam, nigde niste rekla manekenu. Pa čekaj, ja to je to vema. Maneken. Ko je ovdje suvišan, prevaran i zavljeno. Dobra, i dalje. Ona je, ili možda ti. Zvezda. Ljubavni maneken. Ona ja znam, bro. Čuti, brate. Ona zve, jao, i kako ide Čuti? To sam joj čuo zvezdica. Ima nešto vjerojatno o Zvezda što na nebu sjaja. Nima tako neka pesma, ne znam kako ide. A ovo je ono. Čija je ovo? No, zvezda! Ne, ti to našao, majka! A ja ne volim Zdravka Čovića, pogledaj, ovo sve ružno pomegilo. Recept, koja je to pesma? Ajde sad, ja ću da budem fino, da znate, pošto znam da vi ne znate ove moje... Sreć, i pa vi znate ove moje momente. Ajmo ovako, nema. Nema bolje, znam da nema. Nema te nema, ajde sutra bit ću. To mi se sviđa. Jedan za Ziju. Ajmo ovako, ajmo... Gianni. Gianni, miriše na Gianni, njena mala na Dior, o, kako me radi to. Da, ajmo, jedan. Ajmo ovako, jedan, pa smo njemo, ko će prema. Hijena. Ko hijena? Pola, pamti se pola, dobro. E, pa iz hijene je recept. Molim? Iz hijene je recept negde, ja mislim. Ne znam, nisi sigurno. Greška. Ti i ja sam greška, ali ima i Katarina Grulić. Ima fabričku grešku. Ja sam mislio druga mi pala na pamet, Katarina. Ajde, idemo ovako, da li znate ovo? Bog. Čuti, znam. Svaku žensku suzu, kako ide? Si na to mislila? Ne, ima u ženske suze, čuti. Bog. Možda neka molitva. Jedna pesma koja je ludilo poslednjih mjeseca. Ali ima u ženske suze što peva Đogani. Ima Bog. Jeste. Svaku žensku suzu Bog ima. Znam, da, Bog jeste. A ja mislila na oči moj viski. A ti si kao Bog. Pola grada te imalo, pola grada te sanja. Ajmo ovako. Granice. Moje život, pa samo mi dođe, mi smo preko granice. Novčanice. A da, to je vaš to malo preko, ne znam. Dobro, mi smo sad prošli 3, 5. Ma, nemam pojma. 6. Ja pitala sam da li pobeđu. 6, 5, a Ruža pobeđu, šta ti? Dobro. Ajmo,
grudima. Sve sam dao novi. Još te čuvam u grudima, nešto ima u grudima. U grudima. Čuti, brate, nemoj naglas. Znam. Ko je? Ne, nije. Mislio sam da imam legal, napor smo igrali nešto sa grudima. Naša koleginica. Isto je YouTuberka. Dejana. Kako ide? Korikošet, boliš me u grudima, gubim svest, padam te, turam se. Hadro za moju deki ovim putem. Ajmo, jao, nepopravljivo. Nepopravljivo, nepopravljivo sam ludlu za tvojim telom, tvojim usnama. Nepopravljivo, nepopravljivo sam tvoj, noćas umro bih na tvojim rukama. Dobro, imam još jednu, tako? Ili još dve? Još jedna. Još jedna. Ruža je pobedila. Ajmo. Ali ajde. Versace. Ima skupe gaće šijevih Versace. A kako ide Versace? Pozdrav za drugo sedam. Da bi bilo glupo. Da, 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 da. Stoje Versace, suknja ne može kraće. Stvorena za bum bum. A kao ne zna pesmu šatro. Stvorena za bum bum. Dobri smo ljudi, dobri smo. Ja sam drugo mjesto da se zna. Znate ko... Znate ko je pobedio? Ja. Žalim se, Ruža nam je pobedila, naravno što je bilo... Pa mi ukupno nemamo ko Ruža. Šta? Pa to... Pa dobro, pazi, ne, ali zanimljivo, žrate. Jes, to je bilo očekivano. Sve što sam ja hodajući džubok, to je neka druga tema. Ali dobro, ja imam dugo iskustvo s ovim, ja bi vidio da je postalo godine dana. Tako da sam se ja već postala veteran, inventar. Ruža je navikla na to. Tako je. Sljedeći put će biti revan. Ruža će se treba, tako je. Aj, ja, svi govorimo tako u isto vreme. Tako je. Mislim sam da ćete opet reći, ali nema veze. Okej, uglavnom. Kako? Danas sam nešto puno ispaljeno, što ti za kolačić. Znam. To bi bilo to za ovaj video. Nadamo se da se video. Koliko je slabozno ga lajkujte. Prijavite se na naš kanal. Idite pogledajte moj video. Tako je. I komentarišite. I ako želite da sad nas troje vidite ponovo, komentarišite. Da, pišite obavezno. I vidimo se. Uskoro. Ćao! Ćao! I pozdrav ljudi moji.